Bycie šitým, bycie šitým. Jedna od nás. Wings, neka ruky spoje se. Moći snaga za jedno. Tako mnogo jak česmo. Petoka. Wings, jedan osmeh može sve. Zato smej se, menjaj svet. Tako jak česmo za let. Leti s nama. Hoćeš u tim, bit ćeš i ti. Jedna od nas. Dobra energija magiju stvara. Tako počinje zvezdani sjaj. Neka sja, kada letim kroz vreme i snove. Ja tada dobro znam da život ima boje. Koje dobro stoje. Wings, neka ruke spoje se. Moć i snaga zajedno. Tako mnogo jače smo. Petoka. Wings, novi klinci u kraju tvom. Nađi moć u društvu tom. Leti s njima slobodno. Gledaj sada. Wings, ta magija. Wings, maštaj li ti ako znaš. Za nama je tako lako. Ti samo reci Wings. Leila je izgubila vid u borbi sa Valtorom u vodenom svetu Androsa. Ali ko je misteriozni čarobnjak i kakva je njegova veza sa Bloom? Leilin izbor. Tako sam zabrinuta zbog svih. Nisam trebala da ih pustim na Andro same. Nisu same, Stella. Moćne su, imaju jedna drugu. Da sam na tvom mestu, ne bih brinula. Tako sam napeta, još sa svime što se dešava na Solari, isluđuje me. Kassandra je začarala moga oca i radi sve da bi postala kraljica. Stella! Radim se, ovo čudovište nije tvoja ćerka. Slušaj moj glas, ovo čudovište nije tvoja ćerka. Radit će što ti ja kažem. Straža, odvedite ovo užasno stvorenje. To nije moja ćerka. Ne, tata, to sam ja. Svaka čast, mama. Dobro urađeno, kćeri, a tek smo počele. Kako da su svi meni dragi u opasnosti? Osjećam se bespomoćno. A? Ha, ko je to? Ja sam, Griselda, otvori! O ne. Želim da znam šta se dešava. Ponovo ste propustile čas, a niko se nije javio medicinskoj sestri. Transformišite se brzo. Počinjem da brinem. Nemaju temperaturu, ali i dalje imaju one boginje. A te boginje su veoma zarazne. Kažu da je kratkog daha, tako da se vraćamo na časove za koji dan. Pa, iskreno se nadam. Okej, laku noć. Žao mi je, Leila. Želela bih da možemo da razbijemo čini koje je Valtor stavio na tvoje oči. Ali previše su jake. U ime Valtora, neka te večna tama obavije. Leila! Leila! Ne vidim! Ne vidim! Ovde smo, Leila. Uz tebe smo. Oslepila sam. Biću slepa do kraja života. Nemoj to da govoriš. Potražit ćemo lek. Nećemo stati dok ga ne nađemo. Lepo rečeno, Flora. A do tada, mi ćemo biti tvoje oči. Imaš našu reč. Hvala, društvo. Pogledajte tamo, nešto dolazi. To je sirena, ali nije kao one što su nas pre napale. Ona nema Valtorov znak. Dolazim u miru, Vile Selfie. Tvoj glas, ja te znam. Tresa, jesi li to ti?
Princezo Leila, tvoje oči. Walter mi je ovo uradio. Bacio je čini na mene i oslepeo me. Ali ne predajem se. Walter. Tresa, ti plačeš. Walter je doneo propast u podzemni svet. Njegove zle čini su pretvorile veći deo moje porodice i prijatelja u čudovišta. A grad Sirena je u ruševinama, a moja majka je zarobljena. Pogledajte tamo! Kapija omega dimenzije! Neko pokušava da pobegne! A sada kada su moji robovi, imam svu njihovu energiju. Nadala sam se da mi možete pomoći, ali sad shvatam da to nije moguće. Walter je zarobio kraljicu Liželu. Moje oči ne vide, ali to ne znači da ti ne mogu pomoći. U redu, devojke. Da li ste spremne za plivanje? Mislim da znaš odgovor. Povedi nas! Šta je bilo, Tresa? Izgledaš potišteno. Mislim da treba da znate da nisam preživala borbu sa Walterom zato što sam pobegla. Sve sam ih izneverila. Moji prijatelji su stradali da bi zaštitili kraljicu, a ja sam se skamenila od straha. Pa, strah je deo hrabrosti. Idemo, Tresa. Vodi nas u grad Sirena. Ne očekuješ valjda da držimo dah sve do dna okeana, Leila? Moja Morfix magija će se postarati za to. Dajte mi ruke. Štit će pretvoriti vodu u kiseonik, ali će vas također štititi od hladnoće. Mama me sad zvala sa solarije. Nešto užasno se desilo. O čemu se radi? Da, hajde, reci nam, pričaj! Nešto u vezi sa mojim ocem? U vezi s tobom je. Ha. Ovaj sastanak je završen. Slobodni ste. Pre nego što odete, potrudite se da se poklonite Šimeri. Čestitamo novoj princezi Solarije! O, mama, tako sam srećna! Nikad nećeš zažaliti zbog ovoga. Šimera će biti mnogo bolja ćerka od one nezahvalne Stele. Vaše visočanstvo, ako mi je dozvoljeno, ovo je veoma neregularno. Vaša ćerka je princeza pravom rođenja. Protiv zakona Solarije je da joj oduzmete to pravo. Nikoga nije briga šta ti misliš, dvoranine. Njegovo visočanstvo, kralj Radius, je uvek brinuo. Stvari su se sada promenile. Odlazi, tvoj službeni prijem je sada završen. Vaše visočanstvo, da li me čujete? Rekla sam da odeš. Hajde, stari prijatelju, govori, slušam te. Je li ovo sigurno vaša volja, da grofica Kassandra vlada umjesto vas? Zašto da ne? Odlazi sad, pre nego što odlučim da te bacim u zatvor. Uskoro ću biti kraljica Solarije, a onda ću se obračunavati sa svima koji su mi nelojalni. Svaka čast, mama. Ne volim da budem tako gruba sa poslugom, ali ne smem da rizikujem da se neko meša u naše poslove. Sve ovo će uskoro biti moje i branit ću ga svim sredstvima. Evo nas, grad Sirena je tačno ispred nas. Walter je to uradio. Drži kraljicu iza palate. Zaključao je dole, na dnu provalije. Izgleda veoma pusto ovde. Posle Walterovog napada grad se skroz ispraznio, a sve sirene su otišle. Evo nas. Napadaju nas! Šta se dešava? Tresa, odvedi Leilu na sigurno, odmah! U redu. Hajdemo, devojke, sredimo ih! Mm.
Ne mogu da verujem. Ta ljigava šimera je zauzela moje mesto. Ako je neko sumnjao, ovo će dokazati da je moj tata začaran. Ali sada će šimera morati sa mnom da se obračuna. Kako to misliš? Ne možeš da odiš, Alfije! Šta ako Griselda sazna? Nikada neće saznati, jer ćete vi da me pokrivate. Ali, ali... U redu, kakav je plan? Ništa novo. Čini zamene su već jednom uspele. I ponovo će. Ali imaš jednu piksi manje. To su Amore, Loket i Uničata. Mislim da ne možemo ponovo da rizikujemo sa Kikom. Ha! Niste računali na pif. O ne! Ona je mala za to. Naprotiv, savršena je. Samo treba da nastavi da spava. Zar nije divna? Brzo ću se vratiti, a sada mi pomozite da se spakujem. Jednu? Pa, Ćuta! Izgleda da smo u nevolji. Ali ne vidim dno. A ti? Ne, zato što ga nema. Bar tako legenda kaže. Reci, Tresa, da li te ovo plaši? Pomalo. Čuvajte se korala! Vrlo su oštri. Iako se koral sastoji uglavnom od kalcijum karbonata, smatra se živim. A meni se čini da je ovaj koral veoma živ. Pomera se! Majke. A ovo je Krakenova jazbina. Mislila sam da je to biće iz legende. Da, legenda živi baš ovde. Mnogi su probali da se bore sa njim, ali nikoga nije pobedio. Valtor ga je postavio da čuva moju majku. Kraken! Nikada nisam videla ni jednog. Kako izgleda? Izgleda ovako. Bežimo odavde. Lila! Upamoć! O ne, Lila! Hmm.
majko! Tresa! U redu, Tresa. Oslobodi kraljicu i idi na površinu. Mi ćemo pratiti Leilu i obračunati se sa Krakenom. Draga Tresa, bojala sam se da te više neću videti. Pa, možeš da zahvališ Vilama i princesi Leili. Rizikovali su svoj život da dođu ovamo. Pomogle su mi, a ja sam bila kukavica. To je moja devojka. Tvoje majko, hajde beži! Stići ću te kasnije, još nešto moram da uradim. Pusti me, Ilga! Pusti me odmah! Zar je nisi čuo? Ako nisi razumeo, rado ćemo ti pojasniti. Pazite kako napadate! Možete da povredite Leilu! U redu je, Leila. Na sigurno si. Svaka čast, Tresa! Hej, drago mi je da te ponovo vidim, Tresa. Moja majka je slobodna. Bežimo odavde. Idi, stići ćemo te. Princezo Leila. Moje prijateljice su još u pećini. Tvoje oči. Izgubila si vid. Valdor je to uradio. Bacio je čini na nju. Draga princezo, magični koralni dragulj na mom skiptaru ima moći lečenja. Iskoristit ćemo ga da ti vratimo vid. Da li je to istina, kraljica Ližeja? Jeste, mogu ti pomoći, ali nemamo vremena. Da bi ti skiptar vratio vid, poslednji zrak sunca u sutonu moramo sakupiti u dragulj i reflektovati ga na tvoje oči. Moramo da požurimo, uskoro će mrak. Kraken, vratio se! Naši napadi ne deluju na njega, ali će delovati na zidove pećine. Koncentrišite svoju energiju. Magija preobražaja! Dobar pogodak! Kraken se povlači! Tehna, pećina se ruši! Da li je to bio deo tvog plana? Pa ne, ali nikad nisam rekla da je moj plan savršen. Juhu! Požurite, bežimo odavde! Dobra, Tresa, ponosim se tobom.
Čekajte, u njenom skiptaru se nalazi magija koja leči. Možemo je spasiti, ali moramo doći do površine pre sumraka. Napravit ću prečicu. Držite se. Vožnja će biti truckava. Veoma truckava. Ka brzo sunce je skoro zašlo. Mislim da koralni dragulj nema dovoljno moći za dve džini. Ali ne brini, Tresa. Tvoja majka će živeti. Hvala, princezo. Ponosni smo na tebe, Leila. Ej, što se dešava? Super! To je posljednji oblik vile, kao što je Faragonda i rekla. Leila, tvoje žrtvovanje za kraljicu Ližeu ti je dalo enchantik s moći. Čestitamo! Da, ali... Ali šta? Šta je bilo? Još uvek ne vidim. Još mi je tama u očima. Leila je oslobodila enchantik s magiju i transformisala se po prvi put u Super Winx. A također otkriće o družini svetlosti otkriva istinu o prošlosti.